Amatersko pozorište Refleksije još jednom je opravdalo razlog i svrhu svog postojanja, kao i veliki entuzijazam i posvećenost postu. Istovremeno, dokazujući nezaobilaznu kariku u vaspitanju, kako mlade publike, ali i formiranju pravih umetničkih vrednosti. Ozbiljnim radom, odrednicu amatersku, pre bi moglo reći, menjuje za profesionalno. I sasvim je izvesno da će poklonici pozorišne predstave uživati u još jednoj monodrami u izvođenju amaterskog pozorišta Refleksija. Radi se o monodrami Pravorašna noć. U principu, svako ko je u braku, desila mu se ta prva bračna noć, ali niko neće da priča o tome. Jedna zanimljiva tema, jer nije sve tako kao što izgleda i nije sve tako lako, ni sve tako teško, ni jednostavno. I onda zanimljiva priča, puna komedije i sarkazma i svega mogućeg. Znači, urnebesna komedija, pozivam ljude da dođu, da se nasmejemo tih sat vremena. Kada je nastao ovaj tekst? Pa, nastao je 90. godina po tekstu Mime Karadžića. Oni došli na tu genijalnu ideju i onda, eto, traje to. I kako je na sceni? Ti si već izvodio ovu monodramu, ali s obzirom da si sam, koliko se sve to razlikuje u odnosu na možda druge predstave u kojima si učestvovao? Pa, razlika u tome što nema nikog na sceni ko može da ti pruži pomoć ili nešto, jer sam si, prepušten si sebi i onda prvi put je bilo teško, već drugi put mi nije bilo teško, jer shvatio sam scenu, shvatio sam tu samoću i mnogo je lakše. Kako je zapravo bilo dok si učio tekst? Koliko ti je vremena trebalo da savladaš sve to? Pa, trebalo mi je 10 dana aktivnog učenja. I savladavao sam to sam, najviše i na sceni sam odradio zadnju probu i sa svim elementima i bilo mi onda, jednostavno mi je bilo. Shvatio sam da tu nema ništa strašno. Zavidnu kreativnost koju su iskazali u odabiru interesantnih komada kojim su se predstavili ove godine, amatersko pozorište Refleksija još jednom pokazuje da njihovo pojavljivanje i predstave imaju dublji smisao i da oni svi zajedno pospešuju razvoj amaterizma i ljubav prema glumi. Možemo da kažemo da je bila jako uspešna godina, puna jubileja i u tome nam je prošla cela naša, kako da kažem, angažovani smo bili oko tih jubileja, oko Kosovskog boja, oko Prvog svjetskog rata i dosta je bilo lepo ovako, uspešna godina bila. Šta su planovi možda za narednu godinu? Na čemu trenutno radite? Šta pripremate? Čime ćete obradovati račansku publiku, ali i ostale u narednom periodu? Pa, spremamo nešto veliko. Jednu veliku predstavu na naš način ćemo spremiti. I ne bih otkrivao detalje, bit će zanimljivo. U prilog dobrih domaćina u Raški i Baljevcu ide podatak da je ova monodrama imala izuzetnu posećenost i da je sa dužnom pažnjom pratila njen tok. Ništa manje ne očekuju ni od njenog izvođenja u Jošaničkoj banji. Publika u Jošaničkoj banji je uvek bila velikodušna i uvek su dolazili u velikom broju. Nadam se da će tako biti i ovaj put. Amatersko pozorište Refleksije još jednom pokazuje da kultura nije skupa i da je moguće pogledati dobar pozorišni komad po ceni koja je pristupačna za svakoga. Monodrama Prva bračna noć biće izvedena na sceni Doma kulture u Jošaničkoj banji u nedelju 21. decembra o 19 sati. Cena ulaznice je 100 dinara.